Anđelo je pred čitavom javnošću udario na Lady Di i njenu higijenu, pa je time naveo javnost da zapita koliko učesnici elite zapravo vode računa o zdravlju. Anđelo Ranković i Lady Di zaratili su od ranog jutra, on je cimerku potkačio pa upitao da li pere zube. Vratili su te na fabričko, rekla je Lady Di. Jeste, oni su inženjeri, rekao je Anđelo. Sad ćemo po ceo dan da slušamo konja kako riče, rekao je Anđelo. Evo, vas dvoje na mene jednu, rekla je Lady Di. Ja bih da se upoznamo, da vidim kako se zoveš, rekao je Anđelo. Ti si pokazao da si jako nevaspitan, da izazivaš ljude na fizički kontakt, rekla je Lady Di. Ti meni ne daš da se mazim sa svojom devojkom kad se ugase svetla, rekao je Anđelo. Da, tako je, rekla je Lady Di. Jao što volim kada upalim ljude da pokažu svoje pravo lice, rekla je Lady Di. Kako se zoveš, ja bih da te upoznam, rekao je Anđelo. Zbog ove Anđelove prozivke na račun cimerke, fanovi i gledaoci doveli su u pitanje koliko se zapravo održava lična higijena među učesnicima.